pa takođe bilo veoma šokantno, dragi gledalci, jeste da Janjuševa žena nije želela večeras da dođe. Rekla je da od sada pa nadalje, kao podrška Janjušu, može da dolazi podrška Ane Korać. I takođe je savjetovala njegovu sestru, i njegovu sestru i članove porodice da ne dođu. Ste očekivali tako nešto? Ne. Mislim, koliko on pominje i porodicu, ali izgleda da stvarno ne prolazi neke stvari tako. Verujem i smatram da je zaista teško i za njegovu suprugu. Ali je jednostavno, reality je donekle život kao realan, a donekle je kao igra. Da je Janjuš kao oženjen čovek, muškarac, koji znamo koliko je privržen i svoje ženi i svom detetu i sve to nam je potpuno jasno. Ali jednostavno da je sada seo u neki ćošak i posmatrao tu nešto i figurirao možda bez ikakve neke priče, neke drame, neke zafrkancije. Jednostavno, verovatno bi svima bio dosadan i ne bi ispunio razlog dok čega je došao. Došao je naravno kao i svi da nešto zaradi, da jednostavno žive bolje, da završi neke svoje probleme u životu, sad nebitno. Znači, možda to nije bio način.